Dragi prijatelji, periodi životnog orezivanja su nezaobilazni. Samo je pitanje da li ćete dozvoliti Bogu da On bude vaš vinogradar i orezuje vas, ili ćete sebe ostaviti na milost i nemilost neprijatelju ljudskog roda i neumoljivim životnim okolnostima. Kad uđete u način života u kom vam je veoma važno da služite Boga, pratite njegove zapovesti, redovno odlazite na liturgije, ispovedate se, pričešćujete, shvatate važnost molitve kao razgovora sa Bogom, onda ste ušli u novi život, postali ste nova tvar, kako nas uči Gospod Isus. Ipak, važno je znati da iako smo na putu spasenja i radosti, potrebno je da naiđu i periodi takozvanog orezivanja. Sećate li se Hristove priče o čokotu, grožđu i vinovoj lozi? Svako od nas će po duhovnom Božjem promislu prolaziti i kroz periode orezivanja naše prirode i orezivanja životnih okolnosti, što podrazumeva teškoće i patnju, jer i vinova loza plače, to jest kaplje krupne suze nakon orezivanja, ako ste imali prilike da vidite. Taj proces orezivanja je veoma važan za uređenje našeg života, jer kao što znamo da vinova loza bez orezivanja ne može dati dovoljno kvalitetne plodove i postaje nekontrolisano žbunje, tako ni mi ne bismo mogli davati životne plodove i naš život bi bio divlje nekontrolisan, bez kontrolisanog Božijeg orezivanja. Orezivanje nazivamo kontrolisanim jer ste i sami sigurno mnogo puta čuli od naših duhovnika kako kažu da Bog ne daje više nevolje nego što možemo podneti. Ne dozvolite ikome da vas uverava i kaže vam da biti i živjeti u Božjoj volji znači nikad ne biti u nevolji i stradanju. Jer Gospod Isus je bio i živeo po Božjoj volji, pa je išao na krst. Ne dozvolite ikome da vas uverava da ste u nevolji zato što ne živite po Božjoj volji, jer to uopšte ne mora biti uvek tačno. Jov je živeo po Božjoj volji, a prošao je kroz mnogobrojne nevolje. Izgubio je decu, imanje, izgubio je brak, sve je izgubio. I čak su mu i prijatelji rekli da sigurno ne živi po Božjoj volji, čim je dočekao tako tešku sudbinu. Međutim, sam Bog je potvrdio da je Jov veran i sasvim ispravan čovek i onda mu je uzvratio mnogo više nego što je oduzeo od njega. Tako i vi ćete prolaziti kroz životne periode kada ćete doživljavati orezivanje. I ponekad ćete izgubiti izvesne dobre stvari. Istina je da koga Bog voli, toga ponekad provodi kroz periode patnje i emotivne boli. Jer duhovno orezivanje znači gubljenje nečega, kao što se i vinovoj lozi seku nepotrebne grane. Neko će možda reći da sam previše negativna, ali kažem vam, vi se možete moliti dok vam se usta ne osuše i dok vam jezik ne postane kao šmirgla, ali s vremena na vreme ćete prolaziti kroz izvesne nedaće. To je važno i neophodno. Neko će umreti, neko će se razboleti, imat ćete gubitak imovine. Možete biti povezani na Boga kao najbolji čokot, možete biti produktivni i rađati najbolje rodove, ali će Bog možda ipak želeti da oreže neke plodove i grane iz vašeg života. Sad, ostatak zavisi od toga kako se mi postavljamo u periodu orezivanja. Dakle, šta vi činite kada ste u fazi potkresivanja vas kao loze? Kada ste pod napadom neprijatelja i vi se borite, ali problem uporno opstaje. Šta radite kada Gospod tako upravlja vaše stope da idete pravo kroz nevolju? A to se svakome od nas dešava poneki put. Šta radite kad ste u sezoni orezivanja i kad gubite izvesne stvari u životu, kad prolazite kroz bolne promene? Kada Gospod dozvoli da se izgubi nešto u životu, morate imati na umu, u vašem srcu, u vašem duhu, da ako Bog dopušta da imamo bolni gubitak, On će to zameniti nečim boljim.
nečim mnogo boljim. Ali da bi Bog dao nešto bolje, onda one stare stvari moraju da nestanu. I kad te stvari nestaju, te stare stvari kada nestaju, to je vrlo bolan proces za nas. Ali nakon toga dolazi taj dobar deo kada nam Bog daje nešto mnogo bolje od toga. Bog će ti pričati o izobilju kada živiš u oskudici. Govorit će ti o radosti kad si tužan. Jer ono što sad prolaziš je samo proces, samo faza. Ali ne gledaj na proces. Ne ostaj fokusiran na taj proces, već gledaj na cilj, na ono što te čeka u budućnosti. Biblija, to jest Sveto pismo, to jest reč Božija, govori nam da Gospod Isus nije voleo smrt na krstu, niti je voleo sramotu smrti na krstu. Ali zbog radosti koja je bila ispred njega, koja ga je čekala nakon raspeća, istrpeo je smrt na krstu, jer je znao da neće tu zauvek ostati. Tako i vi sebi recite, ja neću ovde ostati. Ja sam možda sada prikovan, ali neću ovde večito ostati. Možda sam sada u grobnici, ali tu neću ostati. Ovo je kratkoročna situacija i ja ću izaći iz ovog jada u kom sam sad. Bez stradanja i muke. Da se razumemo, bez povremenih stradanja i muke, nije to non stop. Dakle, bez stradanja i muke nije moguće doći do komunikacije sa Bogom. Jer zamislite, ako bismo imali sve i sve nam je potaman, teško da bismo se mi setili Boga. Zato Bog kaže da nas više ne zove slugama, već prijateljima. I u procesu stradanja Bog i ja postajemo bliski. I Bog neće ostaviti svoju volju nepoznatu našem spoznanju. Jer razlika između prijatelja i sluge je u tome što sluga ne zna šta radi Gospodar. Zato prolazimo testove i nevolje, a Bog je rekao da je potrebno da ga slavimo, da ga hvalimo i služimo mu i u nevolji. Recimo, legao si plačući, a on nije hteo da ti obriše suze. Terao te da prođeš kroz tu patnju. Ali čak i u bolu ti si nastavio da služiš Bogu, veličaš ga, veruješ mu, nadaš se u njega i oslanjaš se na njega. Zato ti Bog kaže, zato ćeš biti spreman za veliko napredovanje. Znajte da vam Bog ne bi dao da prolazite kroz te muke, da nije imao da vam da nešto mnogo veće, mnogo bolje i mnogo radosnije nakon toga. Kad prođete sezonu orezivanja, kad napokon izađete u mir, kad ste van nevolje i kad ste ponovo blagosloveni, vi i dalje možete biti pod brigom da to neće potrajati, već da će vas stići neka nova muka. I tada ste u periodu kada očekujete novu brigu i ne umete da očekujete dobro i blagoslove. Ali Gospod poručuje da nećete izgubiti. Dozvolite Bogu da učini nešto novo, veće i bolje u vašem životu. Od nas zavisi da li ćemo mu dozvoliti da nam da nešto mnogo bolje od prethodnog. Jer potrebno je ispuniti jedan uslov, a to je imati veru da će on to i uraditi. I onda će se desiti čudo po Hristovom obećanju. Po veri vašoj neka vam bude. Veroučitelji i sveštenici često pričaju o Josifu i odbacivanju koje je doživeo od braće, kako je bačen u jamu, kako je završio tako što je prodat u roblje, da bi se posle našao na faraonovom dvoru. Ali ono što vam ne govore jeste da kad je Josif jednom izašao iz nevolje, nikada se više nije vratio u istu nevolju. Često se govori o Jobu, kako je izgubio kuću, decu, imovinu, brak, zdravlje, kako je potpuno propao. Ali ono što ne govorimo jeste da kad je Jov jednom izašao iz te nevolje, nikada se nije vratio u istu nevolju. Zato ću vam reći
da i vi prolazite kroz izvesne stvari u životu. Ali više nikada nećete biti bačeni u to isto. Nikad više. Jer će Bog da postavi zaštitu oko svojih blagoslova koje vam je dao. Pod jednim uslovom. Ukoliko vi ispunite uslov da mu služite i ostanete mu verni, ispunjavajući njegove zapovesti. Bog će nas dovesti na mesto stabilnosti i stalnog obilja Božjih blagoslova. Bog ne želi da igra igre sa nama i ponese nas da bi nas posle unizio i tako u nedogled kao na toboganu. Već je njegov cilj da nas uvede u mesto stabilnosti i mira, ali je na nama da verujemo u to, da imamo poverenje u njega da će zaista tako i da učini.